Dobrodošli, dragi gledaoci. Posle ne znam ja koliko vremena napravio sam video, mislim prvi put ove godine. Sticajem okolnosti je specijal. Naime, po naslovu možete zaključiti šta sam uradio i ne puno da govačim. Pa odakle krenuti? Ne, ja ne prestajem da radim automobile za one koji su to pomislili. Znači, automobili su i dalje tema kanala. Ovo je samo jedan video za ovaj specijal. Mislim da u svakom mogućem merljivom načinu automobil jeste bolji od motora. Znači, što se tiče udobnosti, što se tiče praktičnosti pogotovo, a i što se tiče performansa. Uvijek se može naći brži automobil od najbržeg mogućeg motora. Jednostavno, gledate Formulu 1 i MotoGP, ali rekavši da je auto bolji u svakom mogućem smislu svakom mogućem merljivom smislu od motora, postoji nešto što nije merljivo, taj neki osjećaj, to neko uživanje, što bi te karakteristike ipak pridodao kao prednost motora. Ajde da pričamo o konkretnoj situaciji. Objasnit ću u nastavku klipa zašto malo ima veći layer. Ako čujete te neke vibracije, to je ovaj mali čičak. Što ne znam kako da ga rešim jer ne može ničim da se zavrne. Ali eto, je malo da vidite kako radi. Malo slabije obara u nižim obrtajima. A ovo gore je sve u redu. Znači, u pitanju je Suzuki Katana GSX-F. F je oznaka za te neke sport touring motore generalno. Ovo naravno nije neki adventure sport touring motor, ovo je mnogo, tako reći, grublja pozicija sedenja, dosta ste više nagijeti napred, tako da nije baš najidealniji za neke preduge puteve i te adventure vožnje koje mene zanimaju, ali s obzirom da nisam u finansijskoj mogućnosti da priuštim sebi takav neki motor, odlučio sam se za ovo. Naime, konkretno ovom motoru, što ima da se kaže, 600 kubika, 80 konjskih snaga, 4 cilindra, uvežen iz Švajcarske 2007. a proizveden je 1998. godine, kao kad sam ja rođen. Znači, generacija smo. I kao svi ostali motori iz te generacije ima malo stariju tehnologiju. Mislim, kao svi ostali motori stari 20 nešto godina. Ima malo starije tehnologije u vidu karburacije u odnosu na iSprints i uljno hlađenje, to jest kombinacija uljnog i jebenog vazdušnog hlađenja u odnosu na savremeno vodeno hlađenje. Tako da, nije zadnja reč što se tiče motora za ovaj novac. Naravno, neću reći koliko sam platio, ali možete ići na ne znam ja, polovne automobile, izgooglajte nešto pa vidite. Dosta su jeftini ovi motori, a legendarni su. To mi sviđa. Suzuki Katana je stvarno jedan simboličan motor i poseban. Koje su gume na njemu? Metzelerke sam uzeo, nisam mogao priuštiti nove, ali ove su ok stanje, vidite, možete
vidjeti da su mekše, da imaju života u sebi, imaju šaru. Prednja je 120 sa 70 i 17 inča, 120 širina, pozadi je 180 širina, što možda jeste malo previše za motor od samo 80 konja, samo 80 konja, ali nije loše. Pitanje je također 17 pozadi. Dragon, Auspuh, također far, zadnji nije fabrički, njega sam zamenio jer stvarno fabrički far izgleda kao babunova guzica, ima sve ovo crveno, tako da to mi se nije svidjelo. To se treba vratiti ako hoće se registruje auto u našoj divnoj zemlji. Što još nije fabrički? Mislim da ovo nije fabrički, nisam 100% siguran. Da, i ovi žmigavci, ali oni mogu, ja mislim, proći tehnički. Oni su bili žuti i zapravo propaste ceo izgled motora. I tako da su ovi providni, malo daju moderni izgled. Šta je još najočiglednije je boja. Pa ne znam kad sam pravo zadnji put prekričio motor, malo sam ga isprljao, prešao sam jedno 150 km u zadnja 2 dana. Radio sam neke simulacije za put koji nas čeka sutra, koji ću vam reći u vožnji. Da, što se tiče boje, kao što vidite, ovo nije definitivno boja, stara 20 i nešto godina. Motor je prefarban pre možda 2013. recimo, pretpostavljam, ne znam tačnu priču. Ovo je za sve ljude koji ne znaju, nek izguglajte koliko košta držač koji se ovdje stavi, ili generalno držač što ide na guvernal. Moj motor naravno nema tu šipku gdje može običan držač da stane, nego mora ovaj. Slobodno izguglajte koliko košta jedan takav primjerak, pa ćete mi razumjeti zašto sam ovo ovako uradio. Sam dobro zalepio jednu kinesku masku da stavim telefon, da imam navigaciju. I to je to. Sad slijedi vožnja i da vam opišem kako će izgledati ostatak ovoga klipa. Da, i kako nas čini lokacija. Potrudio sam se. Eto malo da vidite kako radi ta mašina. Ajmo da se provozamo. Čujete kucketanje Dragona Auspuha. Poprilično sam zadovoljan zvukom ovog motora. Ajde malo gas. Ok. Pozdrav svima. Evo nas. Dobro pitanje gdje smo. Prešli smo. Sad ćemo vidjeti. Put je već odavno počeo. Sad ćemo vidjeti koliko smo prešli. Ali ne mogu da... Ruke su mi oslabile jako, teško je upaliti motor, čovječe. Dobro, da vidimo. Znači kad smo napunili gorivo 52 km, a od jutros 311 km. Od Bijeljine došli smo ovdje, prešli smo granicu. Sve ide po planu do cilja 2 sata i 38 minuta, 161 km. Ok, sad ćemo laganije voziti. Nadam se da je vetar
da vetar vam ne smeta puno. Ajmo da uživamo zajedno. Čovječ, dok sam namestio ovaj mikrofon, koliko sam se oznojio. Kad je nama skretanje? Za 88 km, znači cijelo vrijeme smo na ovom putu. Ali eto sad nam je mnogo bolji put nego što je bio, onaj šljunak, bez linija, užas bio. Prolazio sam pored raftingu, rafting na Tari, tuda sam prolazio i to je bilo... A joj, nisam kacigu vezao. Joj, čovječe, glavu nisam osigurao sam motovlog setup. Ajde, sad ćemo neko proširenje naći. Ajde, ovo će poslužiti. Malo hladnijeg vazduha. Put u tunelima je jako loš, ne kvalitetom, nego zbog temperature. Ne treba puno obarati u njemu. Lijeva strana mi je mnogo prirodnija za obaranje.
nazad na stari loši put. A zapravo kroz Bosnu mi je bilo ekstra, kroz Bosnu sam baš držao fin tempo, nisam baš jurcao, ali lepi putevi. A i šupa. Nije loša ova katana, a? Hey, Mr. Policeman, I ain't got no trouble, just wanna get my jigger in. Ok, ajde usporimo. Da, možda mogu da malo ispričamo svojoj vozačkoj dozvoli. Vjerojatno će neki odmah skontat čim hoću da pričam o toj temi. Ali za one koji nisu skontali, aj sam da riješim ovoga, nešto mi puno koči. Aj nećemo da poginemo baš. Putevi su jako neravni, ne sviđa mi se ni malo. A što toliko kočiš, čovječ? Evo ovako. Naime, motor, kao što sam rekao juče, je uvežen iz Švajcarske 2007. godine sa blokadom fabričkom na 25 kW ili ti 33 konjske snage. To se u Švajcarskoj se tako radi. U Švajcarskoj naime možete, barem čujem iz priče, da vozite Hayabusu sa nekim od slabijih A kategorija. Ajde da krenemo od početka. U stvari, za ove ljude koji ne znaju, u Srbiji, kad pričamo o motorima, imamo za skuter AM, nešto tako, pa imamo A1 kategoriju koja ima ograničenje na kilovatima, ne na kubikaži. Sva ograničenja su od sada na kilovatima, prije nekad bilo na kubikaži. Da nastavim priču, šta je u 6. već? Da nastavim priču, kako ima jedan dva kosta. Evo, okej. Okej, sa A1 kategorijom ste ograničeni na 15 kW, sa A2 kategorijom ste ograničeni na 35 kW ili ti 48 konjskih snaga i imate vrhunac Full A kategoriju koja nema nikakvo ograničenje, možete voziti koji god motor hoćete. Ovaj motor, kao što znate, ima 80 konjskih snaga, tako da ovaj motor nekom logikom bi trebao da se vozi na Full A kategoriju, jel da? E pa, dragi gledalci, ja nemam Full A kategoriju, nisam dovoljno star, bit ću tek za 2 godine. Ali kako sam uspeo da ovakav motor vozim sa A2 kategorijom jeste zbog toga što je, kad je bio uvežen iz Švajcarske, imao tu blokadu na 25 kW. I kogod je uvezao te 2007. godine ovaj motor, on je uvezao sa tom blokadom i u saobraćaju i dalje piše da motor ima 25 kW. Naravno, kad se skine blokada, on pravi svojih prirodnih 80. Mada možda, pošto je star 20 i nešto godina, možda je koji konj pobjegao. Bože moj, to se sve dešava.
Ajde malo da uživamo u prelepoj prirodi. Čovjek sa položenom A2 kategorijom legalno može voziti ovaj motor. I ja sam taj lik trenutno. Kada već pričamo o toj snazi, bacio bi još koju reč o toj nezamislivoj stvari što sam ja uradio, to jest što sam uzeo da je moj prvi motor zapravo šestotka. Mislim, realno ovo je nadprosečno jak motor za bilo kakvog početnika. Ja kada sam učio, ja sam zapravo pre nego što sam i na skuter za polaganje A2 kategorije seo, ja sam kupio bio ovaj motor i vežbao na njemu, učio se. I bilo je izuzetno teže navići se na osjetljivost gasa, navići se na snagu, na težinu ovog motora. Motor ima 200 kg, ali sada, opet da zatvorim, ali sada ako me pitate, gledajući unazad da li bi sve isto uradio, s obzirom u kakvom sam bio finansijskom stanju, to jest kakav motor sam mogao priuštiti, apsolutno bi sve isto uradio. Znači, jeste tačno je da ćete vi na vašoj Ninja 250, Ninja 300 ili šta znam, te Yamahice 125 CR3 ili šta već ima u tim motorima sa manjom snagom, koliko ih već ima. Ja slažem da ćete vi pre se navići na taj motor, pre ćete savladati, to jest pre ćete krenuti da vladate tom mašinom. Vi se definitivno mnogo lakše naučiti da vozite motor, naučite da šaltate, naučite da ubrzavate i to, kontrola gasa. Vi se definitivno to mnogo lakše naučiti na slabijim motorima. Ali razlog zašto ja nisam uzeo slabiji motor od ovoga, iako je vjerojatno za tu cenu bio neki, jeste baš zbog ovoga što trenutno radim. Evo, ja se trenutno nalazim sred Crne Gore, neki Miljkovac, putujem na more, vraćam se sutra za Novi Sad. Danas je bilo putovanje iz Bijeljne do Bara, 500 i nešto kilometar, to je skoro 500, sutra imam 750 da prođem. Tako da su to su stvari koje ja želim da radim, koje ja planiram da radim sa motorom. Kao što sam rekao, u svakom merljivom mogućem načinu je automobil bolji, ali kad pričam o tom uživanju, motor ima tu neku svoju čar i ja bih stvarno voleo da imam motor za putovanje. Naravno imam motora koji su čak i udobniji, sa boljim položajem i spremniji za putovanje, koji su slabiji od ovoga, ali nisu bili za ovu cenu pristupačni. I još nešto što je na kraju krajeva razlog što kupujem motor jeste uživanje i to i meni, ja ne želim da se mučim sa tih nekih 300 kubika ili koliko već, ajde nek bude maksimalno 48 konja. Ja ne želim jednostavno da razmišljam, da moram da kalkulišem da li mogu prestići, da li mogu ovo, da li mogu ono. Jednostavno kada savladate motor, iako ovaj duže trajao, ja na primjer imam mnogo većih beneficija zato što sam uzeo snažniji motor. Na primjer, meni je mnogo veće uživanje voziti ovako snažniji i zabavniji motor sa 4 cilindra nego neki koji spada baš skroz legalno u tu A2 kategoriju. Na kraju krajeva, ako ste budala,
Ne treba vama puno snage, vi možete i vaš Ninja 300, šta već, da zaletite na 150-60 i da poginete. Ništa vam puno neće značiti, imali vi slabiji ili jači motor. A ako znate šta hoćete i znate šta radite, mislim da nema tu nekih većih problema kretati na malo snažnijim motorom. Rekavši to, ja naravno ne mislim da sam ja krenuo na nekom najjačem mogućem motoru. Ima dosta ljudi koji kreću i na 800-kama i na 900-kama od 100 plus konja. Mislim da sam našao taj neki sweet spot i da sam se maksimalno zadovoljio sa svojim izborom. Boga mi, ovo je lep put, ljudi. Evo sad smo sami, sad su se malo odvojili. Za moj ukus volio bi da je motor malo udobniji. Smatram da su amortizeri jako podesivi, da su i dalje pregrubi. Tako da za sljedeći motor definitivno ću uzeti nešto malo udobnije i sa malo ispravljenijim položajem, jer imam neke, tako reći, malo bol u rukama. Noge su malo previše zakrivljene. Sa leđima nema neki problem, jebi ga, ja sam mlad. Ostalo je sve, što bi rekao ja, momak fes. Za osobu koja hoće u A2 kategoriji da nađe neki sport touring motor, ja sam stvarno prezadovoljan ovim primjerkom i dao bih ga za svaku preporuku. Sad rekavši to da ajde časkom da pređemo i po neki problemčić koji sam ja imao sa ovim motorom. Nije baš bilo savršeno vlasništvo, bilo je ulaganja, bilo je štelovanja, sad bi prešao to, mislim to par rečenica, nije ništa previše strašno bilo. Ajde samo prođe ova krivina.
Srećan put, hvala vam ljudi. Prva stvar, taj neki problem koji sam imao s ovim motorom jeste bilo sa akumulatorom, sa strujom. Jednostavno, čak i kad sam ga dobio, smatrao sam da ja sam ga uzeo u decembru pa sam mislio da teže pali zašto je hladno. I to jeste bio delimičan razlog što teže je palio. Kasnije, kad sam se vozio do Karlovca jedan dan i vratio, jednostavno je crkao bio, akumulator se totalno bio ispraznio i onda je naravno nastala investicija novog akumulatora. Bio je jedan bajker momak što mi je pomogao, evo pozdrav za njega ako kojim slučajem ovo gleda. Pogurali smo motor, upali smo ga i pravac kuće se uzme novi akumulator. To je bila neka investicija od 3000 dinara. Onda je, što se tiče struje i svega, sve bilo u redu. Drugi taj mnogo veći problem koji sam imao jeste sa karburatorima. Motor jednostavno, kad god se prešli ispod 2000 obrtaja u minuti, motor se ugasio, totalno se gušio, nije lepo disao. Tako je nekako bio začepljen sav, nije htio da daje na gasu i ovo je lepa krivina. Ovo je bilo lepo. Uopšte nije bio prijatan za vožnju, po gradu je bio noćna mora, svi ljudi te gledaju kao debila što moraš da držiš gas na barem 3000 da se motor ne bi ugasio. Tako da to su ti neki trenuci koji želim da zaboravim, čak i na Mišelu koji se gasio par puta. I tako, šta ćete da motor sa karburatorima star 20 nešto godina. Pokušao sam sa još jednim drugom da otvorim benzin karburatore, pokušao malo da ih pročistim i to sve nešto. Video se da je u lošem stanju i kad sam uzeo u obzir da ja nisam neki stručnjak, onda sam odlučio da odvojim novac, da pošaljem u Bijeljnu kod jednog prijatelja koji je zaista majstor, to jest prijatelja koji je dobar mehaničar, radi na ozbiljnim motorima, nekako je uspio da odvoji vremena za moj motor i tad smo uštelovali, tad je prodisala katana, vratila se opet. Vratila se u svojoj staroj slavi i evo nas, to je to. Nikakav drugi problem, sve ostalo sam sipao ulje, litar iz cuga je uzeo, rezultiralo je u još lepšem radu motora. Do pre jedan 10 dana sam vozio, motor je bio vožen na gumama iz 2012. neke Michelinke, tvrde nikakve, imali su neku šaru, ali to je bilo bez veze guma. Sad su stavili ove fine Metzelerke, 2016. Da, jeste staro, ali stvarno mekane kao žvaka. Malo im treba više da se zagreju, kao i sve Metzelerke, ali kad se zagreju, pesma je.
I vidite košare da su spremnije na, tako reći, ozbiljnije vremenske uslove. I to je to otprilike. Moj motor sa novim gumama je bio, sa novim gumama i dosatim uljem je bio stvarno preporođen. Takođe i servis kad je bio urađen. I zato je bio tako, i to je zapravo jedan od razloga zašto ima taj veći ler, to jeste na malo višim obrtajima drži ler, jeste što se tako morao uštelovati da bi bio ovako, da bi ovako lepo radio, da se ne bi gasio. Ovo je stvarno uživanje. Sada plan je da malo uživam u ovim putevima, nađem proširenja, gasim audio i kameru i sljedeći put vam se javljam sa bara, non stop 6. To je to, baš to. Naravno, ljudi uživaju. Ovo puckete nikad neće smoriti. Neću preterati. Ajmo proširenje, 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 evo ga proširenje. A ovdje neki sokići. Ok ljudi, vidimo se kad budemo
vidjeli more. Evo malo počelo. Ajmo nazad. Haha. To je ta mašina Suzuki Katana. Danas tura 750 km. Prvo idemo do Ostraga. Upravo smo treći put u ovom putovanju nasuli gorivo. Nasuli smo 13,5 litara, 18 eura. Ajde resetujemo. Na prošlom rezervoaru smo dobili 255 km, što sam dobio na prvom, tako da smo konstantni, a ukupno smo za sada prešli 514 km. Do kraja dana bi trebalo, to piše preko 1000 sigurno. Putujemo za Ostag, imamo još sat i po, mi ćemo napraviti pauzu. I to je to.
Na što sam vidio. Može pomoć! Može pomoć! Pa može pomoć, majko mila! Pao motor! Ču, šta je bilo? Najveća glupost ikada. Dobro. Vidi, zašto sam sklizao, vidi. Dobro, ovo ništa. Ništa. Kakva glupost. Pa idem. bolje je što si tu nego da se u plastiku doljio to. Malo spreja i nešto. Kako tu, baš tu šljunak bio. Eto, pređeš 1000 km i na glupost padneš. Dobro, bolje je što si pao ovako nego si pao na džustu, jel da? Hvala vam ljudi. Ok, snima. Znači, snimio sam pad. Najveća glupost što mi se desilo ove godine. Možda je jedino mjesto na parkingu koje ima šljunka i naleteo sam na njega. Imamo još 553 km, toliko smo, ja mislim, i prešli. A ne, prešli smo 600 km, zanimljivo. Ok, ajde da pomerim motor, da vam pokažem možda bolje gdje sam pao. Mislim se još vidi trag. Eto, tu mi je proklizao. Ta glupost. A nekad, ja sam kriv što sam debil i ušao u većoj brzini i po nalegu ušao da doručkujem. Ali eto, ajde, što se tiče puta. Evo, ću li upaliti uopšte? Aha. Šta sad? Ipak upalio. Naravno, retrovizore. Ajmo polako. Ok, silazimo niz ostrog. Gledamo na opačke navigaciju.
što je uvijek zanimljivo. Hoće li sad upaliti? Opa! Ajmo polako. Šta im znači što pobacaju ovaj šljunak? Šta nam ostaje zemlje, brate? Šta? Džaba se trude, nikome posebno ne znači što je tu šljunak. Sem što ljudima na motoru dosta škodi. Eto, da sam ko čovjek stao na roštilj. No dobro, i tu ima šljunak. Na Ostrog je bilo lepo posjetiti, mislim nisam posjetio bar jedno 3-4 godine. A ono dole crkvu sam prvi put posjetio od kad sam se krstio, tako da fun fact. A brate, eto ti cijela traka, što si stao tu? I eto, uključili smo se na glavni put, imamo još 8 sati i 3... Aha, vjerojatno ste imali problem da me čujete. Pošto sam imao dignut vizir. Opa, bekica. Nije dovoljno 2 trake za jedan smjer, može i 3. A šta ti hoćeš? Uglavnom. Nadam se tu negdje mikrofon. Ne znam, jako sam zbunjen sada, ne znam šta se dešava, bukvalno. Gdje mi je mikrofon? Valjda bi trebao da ga vidim kad se nagne dole. Uglavnom, sad sam doživao svoj prvi, tako reći, pad. Ajde, šta je? Ma deš pod punu liniju. Uglavnom, doživao sam taj svoj prvi pad. Hoćeš i ti na punu liniju, druže? Nije bilo previše zabavno. Kao ni svaki drugi pad. A ovo je pogotovo bio baš posebno glup pad. Nemam ništa osim toga da kažem. Što se tiče štete, ajde izađem iz tunela. Ajde, brate, ajde. Svi ste znali da je prestignem trajca. Ne smijem. Ok ekipa, sada kao što vidite spletom par glupih okolnosti sam krenuo malo agresivnije voziti. Pa smatram da bi bilo najpametnije polako privesti klip kraju. A i mislim da je ovaj klip dovoljno dug i da sadrži materijal koji ne želim
da ostane u senci neke temperamentnije vožnje. Svima što slušaju, hvala na pažnje. Ostatak puta je protekao po planu i sem što me je zatekla kiša oko Zlatibora, ali imao sam full opremu, nije bilo nekih problema. I svakako bi preporučio povratnu rutu kroz Durmitor svakome koji se vraća iz Crne Gore ka Srbiji. Ako uspijem da stavim tu rutu u opisu klipa, možete pogledati, nisam siguran da li mogu to staviti. I što se tiče stvari koje su ostale nejasne, kao šteta koja je počinjena od ovog preglupog pada, da li sam je uspeo popraviti ili šta već, i još neke stvari što trebam da razjasnim, to ću ostaviti za neki naredni klip, ipak 2 klipa su bolje od jednog. Ono što je volio od vas je da podržite kanal, molim vas, i ako imate bilo kakva pitanja postavite u komentarima. Kao što znate, uvijek volim da odgovorim na svaki komentar ako stignem. I to je to. Imate veliki pozdrav od Šoneta Škode i doviđenja.